Jer ja sam uveo kod sebe, samo evo, neću pričati nešto što bi ja uvodio, jer otkrivaš nešto što će možda biti zlata vrijedno. Ali ja sam uveo taj svoj živi zid prije 4 sezone, možda prvi, drugi, treći, peti na svijetu. I da je toliko, ja nisam vidio puno golmana koji tako postavio, zato što ja razmišljam 3-4 koraka unaprijed. Jer igrali smo na Poljudu tad, pobjedili 2-0 naša prva pobjeda i Đurča ima slobodnjak na 18 metara. Ja postavim četvoricu, živi zid, čak mi dođe jedan njihov petorica. Ja stojim u svom kutu, ja si razmišljam usred utakmice, 2-0 vodimo. Onak prebaci živi zid, to je gol. Ja sam nemoćan. Kako da ja stvorim inferiornost na njim, da sam ja moćan, a da on osjeti nemoć. I onda razmišljaš, dođeš doma, pa tata koji je isto u nogometu, pričam s njim, kako, da moramo nešto izmisliti da sam... I onda, ajde, kako ćemo... No, smo pokušali taj živi zid s trojicom i dvojicom. Da je razmak između, da ja stojim gotovo na centrali. Odmah sam si povećao šanse da i na jednu i na drugu stranu imam mogućnost. Samo mi na ovu stranu, gdje mi inače bio prvi kut, ne može pucati po podu. A najviše golova u prvi kut se ne zabiju rašlje. Nego mi on po podu pukne. Ja krenem preko zida, on me vrati po podu. I ja kažem, ja ću tako sad početi postavljati živi zid. Ja to kažem Jakiru, Jakir kaže, ha, jesi siguran, pa to nigdje nisam vidio, ovo ono. Ja kažem, pustite moju par utakmica. I tako je krenuo, moraš imati sreće. Kad nešto uvedeš na ovo, moraš imati sreće da ti sad neko ne zabi kroz i neko dira loptu i onda će ti neko početi pričati, joj, to nije dobro. Iako bi ja s time nastavio, jer ja znam da je to dobro. I to je krenulo i tako sam ja sad to držao. I pogotovo kad dođe trener koji te podržava dalje u tome, to je normalno da držiš. Samo sam imao Ludogorecu, došao je novi pomoćnik sa Valdasom. I onda, a od kog si ti to vidio? Di si ti to vidio? Ko to koristi u velikim ligama? Ja kažem, meni ne zanima da li to neko koristi. Ja mislim i ja znam da to meni pomaže. No, i pokazalo se dobro u praksi. A to što, da se mi moramo voditi onakak, ne znam, Ter Stegen ili Courtois, pa možda oni nisu razmišljali o tome. Možda bi oni to napravili da ja dođem, da im ja sad isprezentiram to, on bi rekao, možda sad ću, neće mi više nikog gola zabiti. S takvom kvalitetom Ter Stegena ili nekog drugog, da tak postaviš, on bi rekao, ok, ovo je top. Oni ne razmišljaju možda u tom smislu i možda masu igrača ne želi donositi svoje odluke. Šta ću se ja sad praviti pametan, pa će mi trener reći, oj, vidi ovog. Ali moraš stajati iza svog, nešto što tražiš. I na kraju je bilo, ja sam rekao, ne, ja hoću tako. I on rekao, pa dobro, pokaži mi jednog golmana koji tako koristi živi zid. Ja kažem, a u čemu je problem? Ako ja hoću, u čemu je problem? Ne razumijem. I onda tu imaš malo masu... Pa da, ali kako ako onda ne koristim trojicu u živom zidu, nego četvoricu, jer moram nekad stavljati 3-1, nekad 2-2, nekad 4-2, puno igrača. Nekad moraš koristiti ako je jako blizu. Ali na kraju to prihvatio, bilo je sve u redu. On je rekao, ok, ti to radiš, ti to dobro radiš i to je to. Tako da, to je jedna sad od inovacija koju sam ja uveo, a još imam minimalno jednu baš u vezi prekida što bi bilo baš drugačije, ali ne želim pričati. Pa meni je zapravo...